Danas je veliki četvrtak koji se obeležava kao znak sećanja na tajnu ili poslednju večeru Isusa Hrista i apostola. Na ovaj dan ustanovljena je i sveta tajna pričešća. Vrlo bitan dan za sve nas, prvenstveno zbog te tajne večere, gde je Gospod Isus Hristos prvo oprao učenicima svojim noge, pokazao jednu veliku ljubav i jednu smirenost time, a zatim obavio večeru gde je dao hleb i rekao: uzmite, jedite, ovo je telo moje. Zatim blagoslovio čašu sa vinom i rekao: pijte iz nje svi, ovo je krv moja novoga zaveta. I na to nadovezao se rečima: koji jede telo moje i pije krv moju, imaće život večni. Sledila je Judina izdaja iz Gestimanskog vrta, a Sina Božijeg odveli su vojnici. Najavljuje se sutrašnji, najtužniji dan u hrišćanstvu, Veliki petak. Dan kada se Gospodu Isusu Hristu sudi, kada Pontije Pilat, tadašnji namesnik, rimski namesnik u Judeji, osuđuje Hrista na smrt razapinjanjem i Hrista odvode na mesto Golgotu, to je uzvišenje iznad Jerusalima, i tu ga razapinju. Čak i tada, posle svih mučenja i ponižavanja koje je doživeo, Hristos nije kleo. Molio je Oca svog nebeskog da oprosti ovim ljudima jer ne znaju šta čine. U znak tuge i žalosti na Veliki petak ne smeju zvoniti crkvena zvona, počev od denja na Veliki četvrtak, već se vreme bogosluženja i oglasi mrtvaca označavaju klepetalima. Pravoslavni tog dana strogo poste, provodeći ga samo na suvom hlebu i vodi, a mnogi tog dana ništa ne jedu ni piju, a tek uveče kada izađu zvezde uzmu malo hleba i vode. Svuda gde Srbi žive, narod od ranog jutra odlazi u crkvu na molitve, a uveče na službe na kojima se iznosi plaštanica i vrši opelo Isusu Hristu. Tada se narod poklanja Hristovom grobu i celiva plaštanicu.